Prvo, zahvalnost pre svega parlamentu Srbije, posebno Aleksandri Tomić, narodnoj poslanici, koja, kako reče, već treći put radi upravo na onome što se zove energetska tranzicija, čini mi se, svih ovih godina. Kako ona kaže, vreme je da se donose vrlo ozbiljne, fundamentalne odluke u sektoru energetike. Moje mišljenje je da to nikada ne može samo sa strane vlade ili samo sa strane parlamenta, da to mora da bude i zajednička odluka i zajednički razgovor, zajednička diskusija i na kraju krajeva zajedničko sprovođenje. I tako da današnji, nekako ja računam, samo prvi susret jeste razgovor o tome šta su neke polazne osnove u ovoj godini, šta je to što moramo da uradimo u ovoj godini u oblasti energetske politike Srbije, kako da se što više brže povežemo sa regionom, ali isto tako šta nas to sve čeka na putu energetske tranzicije. U smislu, nisu to samo zakoni koje mi sad krećemo da razgovaramo i da diskutujemo i sa poslanicima, a ne samo sa drugim grupama, nego jednostavno da vidimo kako ćemo donositi odluke, kako ćemo smanjivati proizvodnju iz termoelektrana na lignit, kako ćemo povećavati proizvodnju iz obnovljivih izvora energije, šta to znači za svakog građanina, šta znači za Srbiju kao zemlju, kako ćemo konačno napraviti od Srbije zaista, rekla bih, tranzitni koridor i u energetici, a ne samo u saobraćaju kao ko smo to činili prethodnih godina. I ja se stvarno nadam, što se Ministarstva rudarstva i energetike tiče, mi ćemo biti sve vreme tu, mi ćemo možda i tražiti češće da se viđamo, zato što mislim da je ovo mesto gde treba da razgovaramo o svim budućim zakonskim rešenjima, ali i onim odlukama koje treba da donesemo u oblasti energetike i rudarstva. Što se tiče jako važne interkonekcije Niš-Dimitrovgrad, odnosno naše interkonekcije gasne sa Bugarskom, to je negde put i korak ka diversifikaciji i snabdevača gasa. Znači, mi smo uspeli da pustimo Balkanski tok i da kažemo Srbija je uspela konačno da diversifikuje svoje puteve. Dakle, nije više samo Rusija, Ukrajina, Mađarska, Srbija. Sada imamo, dakle, od Bugarske do Mađarske granice Balkanski tok. Ali to je diversifikacija ruta, ali to nije diversifikacija snabdevača. Interkonekcija Niš-Dimitrovgrad pa dalje ka Sofiji jeste u stvari mogućnost da se vežemo za druge gasovode, ne samo za gasovod iz Azerbejdžana, nego da se takođe vežemo recimo i za doto gasa LNG-em ili da se vežemo za doto gasa novim gasovodom koji se zove Istočno-Mediteranski gasovod. I zato mi smo završili sve što se tiče samog nadzora nad tim projektom. Očekujemo u narednih 7 do 10 dana raspisivanje tendera za izvođača za Niš-Dimitrovgrad deonicu. Novac je obezbeđen, najveći deo novca je iz evropskih fondova, iz Evropske investicione banke i naravno iz budžeta Republike Srbije. I po planu i po dinamici, ja verujem da ćemo to ispoštovati, 2023. godina je godina kada ta interkonekcija mora biti operativna. Umeđu vremenu mi moramo mnogo da činimo i da radimo i da se uključujemo u sve druge, dakle, projekte koje se tiču gasifikacije, kako bismo obezbedili Srbiji, znači, da ona bude gasno stabilna, ali isto tako kako bismo obezbedili celom regionu, jer ta interkonektor nam omogućava da obezbedimo gas dole i za Kosovo i Metohiju, i za Makedoniju, i za Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru. Mi smo vratili godišnji plan poslovanja Srbijagasa za 2021. godinu. Danas je 9. februar, plan nije ispravljen. Srbijagas posluje praktično, znači, bez plana za 2021. godinu, bez licenciji, bez ikakve kontrole. I sve ono što se tamo dešava nije dobro u tom smislu i mi nećemo odustati, zato što plan nema ni početak, ni kraj. U planu praktično kao da država Srbija ne postoji, kao da vlada ne postoji, kao da odluke vlade ne postoje, jer se ne nalaze u realizaciji tog plana za 2021. godinu. Plastično objašnjeno, mi smo doneli odluku da vršimo odvajanje delatnosti, to ne postoji u planu Srbijagasa za 2021. godinu. Dakle, Ministarstvo rudarstva i energetike ne može da usvoji takav plan, tražimo da se to ispravi, nadam se da i hoće i da ćemo konačno u narednim nekim danima imati taj plan. To je jedna stvar. Daću vam jedan, pa ima ih više, ali 52 tačke su primedbi za Srbijagas vezano za njihov godišnji plan poslovanja za 2021. godinu. Ono što je, evo recimo, jedan od primera, da vi imate u bilansu tokova gotovine, da je recimo priliv novca od investiranja oko 460 miliona dinara, a da je odliv od aktivnosti investiranja 7,5 milijardi. Dakle, 15 puta više su rashodi od investiranja. To je ta distributivna mreža, to je ta gasifikacija gde se ne zna gde je novac. To je to što je bačeno praktično, a da građani Srbije nisu dobili gasifikovane gradove ili delove gradova. Dakle, tri stvari su važne. Odvajanje delatnosti, poštovanje zakona ove zemlje i jasan prioritet investicija. Kad to bude bilo u planu, Ministarstvo rudarstva će taj plan
plan prihvatiti.